Volio bih da počnemo ovu priču sa time kako smo se lepo naspavali. E pa nismo. Ja i Radoš smo cijelu noć vodili Hrk Wars. Najsmješniji deo što i on mene snimao, a i ja njega. Ovo su iskombinovani hrkovi. Ajmo, deco, buđenje, pranje zuba. Teraj se, tamo nisam spavao, ne prao zubi. Smo rekli ne psovanja, Vugi. Ti moraš duplo pereš zube, imaš prljava usta. Sićo! Evo. Nisi namestio krevet. Aaaa, koji taj ovaj, brat. Pokaži bratu i sestri kako se radi. Sad si opro kosu. Da. Sada kreće najbitniji deo cijelog putovanja, a to je komplet lepinja. Čuli smo legende, gledali smo tutoriale, u to ime, ajde nazdravimo pa da krenemo. Ko će nazdravio s vodom, brad? Jedna ocena manje za smeštaj, nemaju kašiku za oblačenje. Kako si ga tajit parkirao, Sićo, vidi. A? To mi je ušao peđe, bre. Znaš ti možeš ću najviše koristiti tvoje kadrove? A nećeš, znaš kakvi su glupi, ono kao... Zoom, od zoom... Vugi, požuri, nemoj da te čekamo non stop. Vugi! Današnji cilj je bio da obiđemo što više Užice i da probamo drevnu komplet lepinju. Tu smo trebali da se nađemo tačno u 8, koliko je sad sati? 8.01, au brate, this track sledi. Mi se jako sviđa, Gorana slika s telefonom, Vugi ima novi aparat, Radoš se uživa u deadcam i ja još vlogujem s ovom. Maksimalno smo opremljeni. Ako se nešto desi, mi to nismo snimili, a bilo je jako zanimljivo. Apsolutni neuspeh cijelog putovanja odjednom. Još se ne javlja lik, je li moguće da spava? Šta je bilo? Kasniš 5 minuta, rekli smo sharp. 8:04 je. A dobro. Joke's on you, bro. Wow, wow. Čekaj, unboxing experience. Unboxing, može. Bra... Ne upući to? E, da. Oći te, to skoki treba da radi. Au, bra... Aj, kaži. Uzeli ti pljeskavicu iz ovog? Ajmo da provamo. Či gledao sam tutorial? Ovo je deco stasino, nemoj. Neću joj. Au, dobro. Ali, još sam maslo. Vegan edition. To je prikol. Dobro, prikol. Za sad, kao da se udaljavam od srčane ugljene. Dobro, hvala. Aha. Au, brat, dobro je. Bukvalno nije moće kada se ispred mene vrti prase. Ali je slano. Staman. Ne, odlično je, savršeno. Ja volim slano. Has the salt. Ili imate soli možda da dosolim? Neće da gledati? Ne samo diskovati. Utisci kako je prošlo vreme. Da se vraća na što. Držim 5 metara odavde. Nemoj, znači nije moča, brate. Nemoj reći da je moča.
ja neću moći dve. Ja sam se ekstremno najao. U život se nisam najao od jedne lepinjice, brate. Brate. Ovo je magično. 10/10. U mene dobijam. Baš je... Jako dobro iskustvo. Onda Gorana neće dati 10/10. I sledeće puta kad se bude vratila u Užicu, izbošće neko nužim. Koliko bi cenila? Može 10. Vugi? 7/10. Apsolutno dobro, ne može da postane bolje. Okej, okay, ljudi, sad možemo ići kući. Nema više svrhe, ništa nećemo naći bolje od Užicama. Tako da. Pa nećeš ni kući naći ništa bolje. Evo da, ostajemo u Užicama. Sad smo na trafici rekli imamo čokoladice na akciji, rekao buraz. Sad sam imao komplet lepinju, znači ne možeš me više kupit ni sa čim. Ti neće da dišam. Sića 5 minuta kasnije, uždaj ona čokoladica sada tu. Penjamo se pravac na tvrđavu. Ja sam već crkao, a ovaj deo kaže nije ni strm, tek će da bude strmo. Očekio sam da će ovo putovanje biti samo zabavno. Znači bre, ja sam iz Vojvodine. Čak i u Beogradu se krećem samo u novom BG-u, zato što je ravan. Nemoj uzbrdo. Ja sam najku u Vojvodini. Mi kad jedemo imamo napravimo pauzu, odremamo. Ne idemo uzbrdo, brez. Nije još uzbrdo. Kako se zove Užice posle duple komplet lepinje. Tako. Gorušic. Brate, ovo je baš uzbrdo. Ovo je baš uzbrdo. Ej, vidi se ona kamera koliko ovo uzbrdo. Bukvalno će prokližem. Samo dobro pogled. Ovo baš nisam očekivao. Ja sam nisam ovo očekivao uopšte. Ja smo krenuli. Jel možeš? Veruj sebe. Izgleda kako. Da, znači grad je ono nerealno osvetljen. Izbilo. Proročki. Wow, brat. Ali vredilo se popet. Prelobro. Wow, ostao sam bez reči. Zvezdica, suze i emocije muške zvezdice. Ovo je meni predobar pogled. Znači, nisam očekivao ovo zapravo držati. Iskreno. Ajmo, dete, slikanje. Ajmo, stanite da se slikamo. Stanite. Ne, zagrlite se kao da vam je drago što ste ovde. Ajmo za rodbinu, nasmejte se. Ćao, tetka. Sićo, daj braći i sestri Game Boy, nemoj samo ti da igraš. Da, bukvalno. Više. Oho. Još, još. Ali mi nije bilo jasno zašto sam toliko bio oduševljen sa pogledom. I onda mi se sve kliknulo. Isti je razlog zato što sam toliko opsednut dronovima.
Inače, u Žarniku nema ni jedno brdo. Jedino uzvišenje je moj čardak. Kao klinac sam se često penjao na čardak, samo da bi video to spajanje njiva na horizontu. To je bio jedini razlog. Moram spisam kako će zvat tvoje miniserija. Koji? Neki pan s Užicama mora biti. Možda smo mi družica. Još malo dole. Realno, jel bi on mogao dovoljno da stoji ovako, da ja priđem da im malo skrati bradu ovdje? Pa ako se lud može, brate. Za nema neki ono... sad... Vi mene sprdate, brate. Šta idete tamo? Šta ćeš na zipline? Oću. Štrang zvate. Brate. Podo ne mogu, ja bi se ubio. Ono kasnim za ovim mojima. Brate, ovo nije zezancija. Nadam se da je zipline dobar i da radi. I naravno, ne radi zip line, ali ova stajla baš jaka. Nemoj, molim. Ajde ti pazi. Ja mislim da ćete izdržati ta grančica. Mislim, obeću. Oh my god! What happened? Ovo ja, ljudi, vidim se. Novi telefon od Bisera. Mislim da ovdje se sad vidi koliko je ovo strmo. Ujoj! A sada, never seen on camcorder. Ooooo, stali u kadera. Vidi, vertikalni format. Bože. Nemoj, tu će vas mama, nemoj da skačete u baru. Radi, maj, Geri. Vugi, ja smo noćas do pola tri bili. Cuddle time, a? Ja tamo legla i Vugi dođe i ovako me pipni kreš to priča. Ne, nemoj da se! A kaže, a si se ti ušuškala. Se ušuškala, a njemu hladno, ne može da zaspi. Ali sam mrzo, što si zatrujena. Crno-crvena, kasa je kombina. Tamo gdje ti igraš uve gore će tribina. To nam daje snagu, to nas tiši zajedno. Put nas je tu, prepreke su nevažne. Zaraza se širi, grad je obeležen. Bliki su nam krvavi, na buduće spetine. Samo pravo, hvala. Bravo za Kadinjač. Došli smo do spomenika Kadinjače. Jako dobro izgledam, jako jako dobro. A vidjet ćete u suštini. Ti žati neki ono history lesson. Kad god upalim kamer ti ono plus 20, brate. Miloš plus 20. Niko nije snimao ovdje spot, pratimo. Hoće neki history lesson odaš otprilike. Ovo je spomenik podignut palim borcima Užičkog radničkog bataljona tokom bitke na Kadinjači u Drugom svjetskom ratu, koji su pravili odstupnicu u gradu da bi se evakuisao. Da. To je onaj deo istorije kada se Užice zvalo Užička republika. Ima film o tome, Užička republika, sve je tamo. To je to. Imaš ti neku istoriju sa ovim spomenikom, lično? Pa kad ideš u školu u Užicu, svake godine te vode ovdje, ono, kolektivno, sve škole se popakuju autobuse i dovezu vas ovdje. I onda slavi se kao godišnica bitke ili tako nešto i onda stojiš bukvalno oko na suncu 3 sata i slušaš govor koji ne razumeš, ono, i tako je svake godine. Wow. Moramo voleti svoju istoriju, da ne bismo ponovili greške koje smo pravili. Znak za Adidas. O ne. Vukao si sve skrnavilo. Brate, ja sam dizajner. O ovom mjestu smo već duže vremena pričali. Sjećam se da je Miloš spominjao koliko je sam spomenik drona bilan. U prevodu mogu se napraviti cool snimci iz vazduha. Baš zato što je toliko velik, prostran i masivan. Imao sam dvije pune baterije i bio sam spreman. Grade i
ko bi tebe sad preboleo bunom zasejan crveni sade? Krinč. Ne, ovo je vratače! Mama će mu uvijek bude gledala ovaj klip. Ovo radi ovako, statiči kadar gdje ja trčim niz ovo i onda me ovako samo iseckaš da budem kao cing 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 cing. It's over 9,000. Druže Skokiću, da li si se umorio? Pao je 42. kilometar. Baš sa komentarišem ostalima. Ovo je možda čak i najlepši spomenik ili spomen park, kako god, koji sam vidio. Jako se oduševio. Ne znam koliko to može se vidi na kameri. Onako baš epski, onako baš je wow, onako... Još plus je dosta na visokom mjestu. Vrate, gledaj ovo. Tu ako ne proletim s dronom nisam ništa uradio. Ovo te ljudi, ne možemo da letimo zato što tu je pored aerodrom. Baš pored ovog spomenika. Jedna ne možemo da letimo. Evo budu, Joe. Pa dobro, onaj lik nam je rekao samo pravo. Sada idemo na kuću na Drinje, tako zove? Ne znamo tačno gde je, Miloš misli da je ovaj put otprilike tamo. Mislim da postoji neki kao point sa kojeg se pravi najbolje fotke i tako to. Da, inače tu je vojni aerodrom i zato nisam onda letim s dronom, a ćemo otići u neko dalje mesto, inače da zoomiram i valjda će to biti dovoljno dobro. Pa kad zvoni onaj. Što radite? Snimamo se. Jups. Baš ispalo bez veze što nismo mogli da snimimo, brate. Šta je bilo? Prvi neuspeh, nadam se da više neće biti neuspeh u našem putovanju, s obzirom da sad trebamo da nađemo kuću na Drini bez mape. Vratili smo se na put, dobra vest je da sam se samo i ja skenjao zbog drona. Jer on koga boli uvod za snimke iz vazduha osim mene. Dan nije bio gotov, čeka nas još mnogo toga. U sljedećoj epizodi!